Potpuna rekonstrukcija dvorišta osnovne škole Nikolaj Velimirović počela je u ponedeljak. Rok za završetak radova je oko 30 dana, te se očekuje da većina radova bude gotova do početka nove školske godine. Zahvalio bih se prvo gradu koji nam je izašao u susret da realizujemo taj projekat i da napokon imamo lepo školsko dvorište, funkcionalno i bezbedno za naše učenike. Grad je za taj projekat opredelio 7 miliona dinara i nama su već započeli radovi. Predviđeno je rekonstrukcija kompletnog dvorišnog prostora, radit će se behatom ploče, to je red veličine negde oko 1600-700 kvadrata te rekonstrukcije, znači vrednost ugovorenih radova je negde oko 5,5 miliona bez PDV-a, odnosno sa PDV-om oko 6,600. S tim što će biti tu nekih i nepredviđenih radova, tako da mi očekujemo da će ukupna investicija biti negde oko 7 miliona. Grad finansira radove i za ovaj projekat je opredeljeno potrebnih 7 miliona dinara. Radove danas obišao gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović. Osnovna škola Nikolaj Velimirović kao i škola Janko Veselinović i ekonomska škola i Natina škola će dobiti nova uređena i lepa dvorišta i da početak školske godine bude onako kakav treba za našu decu, s obzirom da se mi isto vreme borimo sa zarazom, ali sa tim da se život ne zaustavi. Zato sam ja juče i rekao kada smo imali konferenciju za novinare povodom korona krize, da će grad učiniti sve da na što je moguće bezbedniji način svi i deca i zaposleni u školama počnu školsku godinu prema rasporedu koji su epidemiolozi predložili. U gradu Šapcu ima 13.682 učenika koji idu u sve osnovne i srednje škole i 1729 zaposlenih. Za sve njih će grad Šabac obezbediti zaštitne maske, sve škole će biti dezinfikovane pre početak školske godine i obezbedit ćemo sva neophodna dezinfekcijna sredstva za sve škole da tokom svih nastavnih dana bude sve urađeno, što bi rekli, po PS-u. Tako da deca budu bezbedna, profesori budu sigurni da mogu dobro da obavljaju svoj posao, deca će biti kraće u školi, nastavnici malo duže, ali svi zajedno treba da budu apsolutno bezbedni, roditelji ne treba da strepe, potrudit ćemo se što se tiče grada da se to uradi na najbolji način. Ja apelujem naravno na prvenstveno roditelje da skrenu pažnju da je važno da se drži distanca, da se nosi zaštitna maska, pošto će sad grad obezbediti, dakle ona ne bi trebalo da bude problem, i da naravno vodimo računa da savladamo na najbolji mogući način ovu epidemiju. Dakle, grad je tu da pomogne svima da budu bezbedni, grad je tu da pomogne svima da zajednički, vodeći se solidarnošću i razumevanjem za potrebe nas i svih drugih ljudi, pobedimo zarazu i naučinimo ovaj život u ovakvim zaista teškim okolnostima, ako mogu da kažem, što je moguće konformnijim. Stoga i ovo uređenje školskih dvorišta zapravo treba da nekako nas dovede do toga da deca vole da dolaze u školu. Radove na uređenju ovog školskog dvorišta izvodi preduzeće Savremena gradnja iz Šapca.